Pozdrav youtuberi, danas radimo recenziju jednog mnogo dobrog telefona Samsung Galaxy S4 Value Edition. To je znači posljednja specijalna edicija koja je izašla i posle Black Editiona i tačno model je i9015 ili tako nešto, vidjet ćemo sada po dešavanjima, ali hoću da vam nešto pokažem koja je najveća mana kod ovih telefona, kao i kod drugih telefona. To je nažalost display. Display kad pukne na bilo kom telefonu, počeš i od S2 pa do S7 Edge, ili na Note ili na LG, tako iPhone ima novi. Ekran kada pukne, postoji više načina kako može se mijenja, a na ovom telefonu nažalost promijenjen je display i sve je pošlo po dobrom, ali prilikom transporta, da li je mnogo telefon stegnut ili ne znam nija, lepak koji drži display je popustio i telefon je sada oštećen, odnosno ima jednu veliku žutu fleku koja je mnogo uočljiva. Tako da sada ću da vam pokažem kako ta fleka šteti. Samo da malo struja me zeza. Nemam struje. Ajde, evo. Evo sada ćemo ovaj telefon da otključamo. Baš je predivan telefon, ali velika njegova mana je ta mrlja. Evo sada smo ušli u sami telefon i ta njegova podešavanja. Hajde da ga malo fokusiramo. Vidite kako je to moćan mobilni telefon koji je prosto neverovatan u svojim specifikacijama. Evo, instalirao sam i Asset i ima solidnu kameru. Sada ćemo da testiramo. Pogledajte obavezno moj klip Samsung Note 2. Evo vidite, ovo je prednja kamera, za nju nećemo ni pustati. Kamera je solidna, kao kod Note 2, otprilike. Ali što se tiče performansi, ovaj mobilni telefon je nadjačao definitivno Note 2 što se tiče toga, ali ne može ga nikako nadmašiti u veličini displeja, ali hoću da vam kažem da ovaj mobilni telefon ima mnogo dobrih opcija i baš je ono vrh telefon, ali nažalost tomu se desilo da jednostavno neće da lepak da se upije. Evo vidite šta se tačno desilo. Kada uđemo u podešavanja, ovdje ne možete baš primijetiti koliko je ta fleka, znači na plavoj fleci on ne reaguje. Tako da ovo je veliki savjet ujedno u ovom klipu kako da izbjegnete te nesreće kao što sam ja dobio, a to je da ova žuta fleka, ne znam da li se sada vidi, ja ću vam staviti slike, pošto sad snimam po mraku pa nije uočio ona. Ne može ovaj prokreti DSLR da uoči to dok sada snima. Evo vidite, pokazat ću vam malo te specifikacije, znači nalozi, moj uređaj. Vidite kako sve ima opcije, idemo još, idemo o uređaju. Evo vidite koliko je moćan ovaj telefon, Android je 5.0, GT 9515. Evo vidite sad kolika je fleka, tako da ja se bojim da se ne proširi, nažalost moram ovaj mobilni telefon da vratim. Toliko mi se dopao, to je neverovatno, ali šta ćete, ta tužna sudbina ovog mobilnog telefona i mene kao kupca, tako da nažalost ovo ne može se izdržati, baš smeta. Evo sada ćemo da, i jedna veoma bitna stvar, kada kupujete mobilni telefon, recite vlasniku telefona, odnosno prodavcu, da obavezno skine aplikaciju widescreen.
Zašto skine nju? Pa zato što kada se prave televizori, mobilni telefoni i tableti i svi mogući uređaji, odnosno monitori za računare u fabrikama, nema testiranja televizora sad, na primjer, ili telefona, odnosno displeja, da vidite kakve su boje ovo ono, nego prvo se uključi ovako nešto, a to je, ljudi moji, beli ekran. On sve pokaže, tako da ne može da vam ništa proleti van i tako možete rešiti vaše probleme i sigurno ćete biti zaštićeni od ovake, nažalost, greške. Telefon je premoćan. Malo da pričamo o specifikacijama. Ima 2 GB RAM-a, što je, mislim, odlično. Veoma je brz, Android 5.0.1, može čak i 6-cu da gura, ali mi nije sada potrebno. Instalirao sam dosta aplikacija, mislim, instalirao sam 20-ak ili možda 30, nisam siguran. Aplikacije toliko rade brzo, multitasking je prosto neverovatan. Evo vidite, ne vredi, baš se poznaje i tako da, nažalost, ne mogu da izađem sa tim da ovaj telefon zadržim, mislim, toliko je premoćan, ali ako mi ceo displej ode tako, šta sam onda radio, zašto sam uložio pare, tako da taj lik koji mi je prodao, čovjek ima 400 pozitivnih ocjena, nije loš. Sa njim ćemo se dogovoriti da li ćemo nešto da zamijenim za drugi ili ćemo ponovo da mijenja displej pa će im poslati, šta će raditi, ne znam. Ali on je sam priznao, čovjek, grešku, jer kada ga je zapakovo, ovo ovdje, postneto sranje, on je njega, nažalost, stegao, toliko ga je stegao bez veze da je telefon stvarno, možda zbog toga je procurilo ovo, to je šteta. Evo vidite koliko je moćna lajsna pozadi, dobijate još jednu, odnosno back cover. I da vam pokažem i punjač koji sam dobio. Punjač nisam htio ni da načnem, zato što vidio sam da je nešto krenulo po zlu, pa neće da telefon da pusti lepak, odnosno da izbledi. Pa, nažalost, to mi se desilo, zato, ljudi moji, pamet u glavu i obavezno, koji god telefon da se prodaje, svaki može da podrži ovu aplikaciju widescreen. Evo sada flashlight testiramo, ovo se ne primjećuje, sad ćemo promijenimo boju. Ajmo sad uzmemo neku boju, evo plava. Evo, gledajte kako se poznaje. Sad ćete vidjeti. Evo, vidite kako se poznaje mrlja. Kako bio je fokus? Evo, vidite. Evo, sad ćemo staviti neku drugu pozadinu. Evo, bela nećemo. Ajmo sad žutu. Žuta se ne pozna. Žuta se poznaje dosta. Ne može ovaj DSLR sad, nažalost, snimi. Ali hoću da vam kažem da to je prosto nevjerovatno kako je telefon oštećen. Žalosno i prežalosno. Evo samo još crvenu. Červenu. Evo vidite. Evo vidite crvena. Gledajte. Ovo je strašno, ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ne želim dalje da snimam ništa ovom telefonu, razočarao sam se u Samsung kompaniju. Ja sam inače radio Samsung vode radi gdje se prave televizori i video sam da danas samo trče ka bojoj cijeni i kvantitetu i boljem kvalitetu slike, a materijal od koga se pravi i najjeftiniji i najskupiji Samsung televizor, tako je još gore sa telefonima, tabletima i monitorima. Materijal je prosto nevjerojatno užasan, to je strašno. To je da čovjek ne poveruje koliko kompanije, i to najjača kompanija na svijetu, da se tako obruka. Ja ne znam dokle će ovo ići, ova tehnika. Evo sad ću vam pokazati jedan telefon, prethodni, Samsung Ace Plus. On mi je crkao. Ali
mogu iskoristim njegov display, a matična ploča je crkla, tako da crkla je zato što sam milijun puta ispustio, a ovo samo jedan put, dva put ispustim. Ovo je nažalost gotovo. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ćete shvatiti da sam vas malo edukovao što se tiče kupovine, kako da izbjegnete ovakvu neprijatnost kao što sam ja imao. I vidimo se i pozdrav, pratite tim mBalkans, uskoro radimo i nove stvari kao što je merenje, lemljenje i sklapljanje monitora i rasklapljanje. Pozdrav!